Авдіван, да, сонце сіє, птичиці співають, цвіче, біриші. Чоловік сіде бреніка і ліпше його замислити. Кома! О, бок, шефе. Комице, реці мені, мислиш ли ти істо, що і я? О, да, кіло янятине і кіло лука. Ти си заробленик низьких страсти, за разлику од мене, који мислим само на једно, на љубав. О, ма немој, јел? На љубав према ближњему свому. А кад так волиш ближњега свога, покажи ми. Колко? Показат ću ti, комице, и хочу, ево, драги мој кома. Ма да, немој ме вучи за нос. Не вучем те за нос, комице, ту су ти сви заостаци које ти ја дугујем. Али то је пуно превише. 200 000 куна, мој комице. 200, ja to ne mrem izgovoriti. Plus PDV, komice. Samo ti to uzmi, komice, to je tvoj, teško zarađeni novac. Ne, to je, ljudi moji, to ne mre biti istina, to je skrivena kamera, ili san, ili... A nije san, komice, nije san. Koma! Koma! Grofe, gdje je moja lova? Kako lova, spavaš tu, pa šta bi ja sad trebao plaćati tvoje spavanje, a? Mama, pa to je bio samo san, jel? Hajde, otvori vrata, viš da neko zvoni, hajde. Ne bi ti se ruka osušila da koji put sam otvoriš. Ja bi otvorio samo kad bi bio siguran da zvoni susjeda Zlokićka. Evo ga, idem da se moram ja. Ko... O, zvonček, dragi, kaj? Dobar dan, pa lepo je poručeno. Poručeno, da, di da potpišem. Kule, ne znam. Ne, evo ga. Dobro? Je. Ajde, bog, zvonček. Pa. Je, prosim. Ajde, paš tu, levo, zvonček. Je. Evo, tiše li stano. Dobro, oho, Adolf Komer. Prekršajni sud u Zagrebu. Šta si sad skrivio, hajvan? Nemam pojma, grofe. Bumo vidi, samo da otvorim polako. Oho, je. Adolf Komer se poziva da dođe dana tog i tog na glavnu raspravu glede duga od 200 000 kuna. Bravo, majstore, bravo. Da. Da, 200 000 kuna, ti boga, ja to nemam izgovoriti. 200, da di mu ja to našel, tu lovu grobu. Di mu ja to našel. Mene pitaš. Da, ti boga. Šta si radio, Češ? A ništa, malo sam, a kaj bolje da ti priče, ne moš verovo. Ferdo, si doma? Ferdo! A vidi njih, mislim. Odu van i ostave otvoreni stan, baš. Viš kako sam to lepo rekao, baš se fino onak rimuje, ha? Ks, ks, Jura! Kaj se neki čuli? Ej, Jura, tu sam. Tu sam ja, Ferdo. Pa kaj radiš tu? Pa kaj bi radili tu, pa tu živim, budalo, ej. Pogled, pa ne pitam te to, nego kaj radiš u mraku? Daj, stišaj se malo, stari, da te ne čuje, ne čuje. Pa ko? Pa sused Nakić. Znaš kaj, stari? Kaj? Ja ti niš ne razmeš, boga ti. Kak me ne razmeš, ni, stari? Znaš dobro da svaki put kad me sretne, da me šakom grune on v glavu. Pa da, pa ne bu te doma došel tuć, pa kaj? Je, ali nikad se ne zna, pusti. Znaš kaj, fantaziraš. Ne, nemoj svjetlo palit. Nego, znaš kaj, živiš ko hrapinski čovjek. Daj se digni, idemo malo van. Daj, pusti me, ne idem nikud. A ti, odi doma. Oti si poluda. Biš doma, ajde, briš. Ajde, gdje je doma. Ajde. Bog ti, Talili. Bog, Srećo. Daj mi reći, imaš ti umjetne nokte? Ma kakvi, moji su ti pravi, domaći. Ma ne tvoji, umjetni za mene. A, ne držim ti ja to. A što će ti, a? Puko mi je nokat. Biće boli, a?
Odakle znam, nemam ga više. Ajme, sreće moje, ajde, nije ni tebi dobro počelo, ajde. A nisam da idem do grada i idem si... Noge, au! Ma što sam mi učinila sada? Ajde, Manteća, sad moram sve ponovo slagati. Uko mi je još jedan nokat. Ajde, Manteća, ajde. Pokreću ti ja i treći. Daj se smiri, mislim, ne ti se niš dogodi dok sam ja uz tebi. Jura, znaš kje, mislim, ti si mi nekakva garancija, fakat. E, Jura, daj drmni me u oko. A zakaj? Drmni, ide Nakić, bolje da me ti drmniš. Bog susjed, svaki dan. Šta je Nakiću sad, ha? Ke, ne usudimo se, ha? Sad kad si solo, jel tak? Sad ne vupaš ništa, ha? Što je vama, Juriće? Samo sam htio ovuda proći. Znam. Kaj, sad nemaš muda, ha? Da me drmniš kad si solo, ha? Jel? Bok. Bok, Markić. Šta ga, još nisi drmno? Pa nisam, ali bi mogao. No, pa daj, Nakiću, to ti je super fora. Osim toga, vas ste dva, a Jura i ja smo sami. E, moja Lili, dva put slaži. Koliko sam ovo puta već složila. Evo, dugek sam se palio na uniforme. Jeste li? A sad uniforme palim. Ajme mene, što radiš? Prepadam te. Ajme mene. Ej, moli za život malo. E, to pištolj pravi. Ma pravi, nego kaj. Pištolj, ajme pomoći. Ne, šef. Nema ga. Reci šefu da imam poruku za njega. Dobro. Tražio ga je Božo Frka. Ko? Onaj kojem je dužan 200.000 kuna, taj. Koliko? Ajme! Pusti me! Dosta više! Ej! Što sam? Zabavit? Imam karte, ja ispopu bank. Jes, ja baš sam došao karte. Ajme! Malo do ovog smeđeg šećera se najedem. Nije te zdrava smeđi šećer, ni bilin smeđi. Jesi se pamtila poruku? Jesam. Ajmo onda kremenko. Ajme, meni, majko moja. Ajme, meni, evo sam se malo popišnila, strah. E, Černo, lepo ti iznenadi, sused Nakić, a? A je, ali ti si mi mogel bar pomoći uskočit, ne, se vidi kakav si friend. A je, ali mene isto iznenadi, kaj? A nisam se nadal, kož da me tak iznenada u trvog grunu. Tak, svaki put te kresne u oko. Ti se radi o tome, kož da je to samo dokaz, nisam trebalo uopće izlazit van. Haj, možeš, mislim, to nesretni slučaj, ne? Normalno da je nesretni, kož me iznenadu, primio me na caku, kož. Normalno da je to, Ej, dečki, sorry, nema pive. Može nešto drugo? Pa kaj ti seriš, kak nema? Nema, nestalo je. Ma, znaš kaj, idem doma, misli, kuš. Očito mi je trbušni zid pomaknul mi je tak da dosta. Čekaj, kam ideš? Čekaj, Ferdo, pa čekaj, idem i ja. Čekaj. Ej, Ferdo! Ha? Ferdo, gledaj, herc mi je preskočil, za Boga milo. Jura, kaj se mene tiče, ja priskačem današnji dan, okej? Okay? Gledaj, stani, gledaj, imam genijalnu ideju. Opet ti imaš ideju, ma super. Da ja čujem kakvu ideju. Mislim, zbog tvojih glupih ideja kuć sam dobil od Nakića v trbuhu, jel tak? Pusti to! I v Golubici nisam si mogel ni pivo popiti. Pa dobro, pusti to, gledaj sad. Lepo bomo otišli kod Lili u dućan, lepo bomo si kupili pivo, posudili film. Koji film? Ludi sused, ne ti popularan, sad ja sam razgledao. Nemoj me zezat, to je film za... Evo, prosti, nisam tako mislio. Kojiš? Ma dobro, možda mislim ovo. Ali stari, posle videoteke i dućana direktno se vraćamo doma, okej? 100%. Aj. Da, ovaj, ja, dobro, ti, ja. E, Anđo... Enđi. Enđi, sorry, jesi sigurno da će Sanja brzo doći? Da, mislim, tako je rekla. Ma onda ti je samo na čas skočila do Bele. Evo, kavica, da. E, super, hvala ti. Mm-hmm. Lijepo miriš. Da. Znaš, moj novi ovaj parfem miriši puno ljepše od toga. Vjerujem ću, ne riječe. Znaš, ja ti uvijek vjerujem svom nosu, a mislim da bi i ti trebao. Možda, nimam problema sa sinusima, nemam. Gle, Andrej. Ti, Sanja, to, je li to nešto ozbiljno? Da, na što ciljaš? Čuj sad njega, ono, pa u vezi vaše veze. A, to da, mislim ono... Slušaj, Andrej, ja vidim kako ti cijelo vrijeme glumiš tu neodlučnog frajera, a znam da bi mi najrađe... Mogla bi joj razbit nos! Ono,
uvijek sve pokvari. Zamisli ti, žena mi prodala krive nokte. Dobro, Vike, kaj briješ? Kakve krive nokte? Meni su pokli nokti na desnoj ruci, a ona mi proda za lijevu. Vike, pa to nema nikakve veze. Nema. Rekla mi je da ima. Da. Vjerojatno je vidjela kako si bistra i prodala ti spiku. Super ti kala bila. Čekaj, znači, Bela, ti misliš da ja to sve tako umišljam, ha? Totalno, s obzirom na tvoj profil. Ma kakav profil? Kad sam ja postala profil? Ajde, reci mi, koji sam ja to, molim te, profil, mislim? Ha, pa osoba koja neprestano šeće gore dolje, grize nokte, nervozna je. Aha. Pa dobro, možda ima tu neke malo istine, ali... Bela, ne mogu se oteti dojmu da se Andrej promijenio, evo. Tebi se čini da se on promijenio samo zato što ti to sama želiš. A ne, ne, obratno, ja baš to ne želim. Ja ne želim da se on mijenja. A onda se lijepo smiri i prestani ga promatrat kao da je pod kakvim mikroskopom. Da, znaš, ja bih baš htjela da on mene malo tako promatra, kao da sam ja. A što sad hoćeš reći, da je on izgubio za tebe interes ili što? Kako ne znam. Evo, vidiš, ja valjda se umišljam i onda više ne znam. Evo vidiš, da je sve onako kao što sam ja rekla, a? Da, valjda. A gdje je sad Andrej? Čeka me u stanu. A joj, Bela, pa on je sam s Anđom. Prosvenja, pa ne sumnješ valjda da bi on nešto s Anđom? Pa ne, ali sam sigurna da bi Anđa vrlo rado nešto malo s njim. Bok. Bar mene muče takvi problemi. Jako me boli. Ma Sodoma i Gomora, ne jedna nego obje! E, Sanja, gdje si do sad? Gdje, Andrej? Gdje? Što dalje od ove dvije tu? Ali samo me ljubio na moja bolna mjesta, da mi se to brže prođe. Aj, je. Samo je ovaj, kako se zove? Nokat. O, kako lijepo, krasno. Ljubavi! Bok, Andrej! Znate šta vas? Kaj s njom? Kene se. Kaj ti je to? Klasični nedostatak seksa. To zna biti kada. Čuj, daj, Lili, reci, a jesi ti njega zapamtila, misli? Jesam, Jure, jesam, jesi. Zapamtila sam ga do kraja života. Pa dobro, daj, reci, a kje si onda napravila? Jesi bar, ne znam, obavijestila svog šefa ili policiju? Ajme da policiju, Ferda, si ti lud! A što misliš da se Frka vrati, onda mene ubije, a? Ko će se o Jure brinut? Ko će se o dici brinut? Čuj, Lili, smiri se, pa znaš da nemamo dice. A što da imamo, a? Ne, znaš kaj, Jura, pazi, u vezi ovoga nam samo jedna osoba može pomoći. Ko? Ma da, ko? Ko? Ko Rambo? Pa kakav Rambo? Evo. Grof, stari, ej. Grof, a zakaj? A zakaj, pa znaš dobro da on ima veze, vezice, kuš, ja sam siguran da nam on može pomoći. Ej, znaš kaj, ajmo mi k njemu. Ma čekaj, pa ti ću ja. Okej, okay. Odi s nama. Pa ne mogu, Jure, viš da rade, ne smije oteći iz dućana. Ej, tako, imaš pravo. Ej. Znaš kaj, ti lepo ostani tu dok mi ne rešimo taj problem, jel da? Ajde, Bog ne. Briga tebe za problem, neće tebe silovati, nego mene. Proklete glupe kose, znaš šta, mrzim ih, kako ću mi se osvetiti. Daj, Sanja, smiri se, pa čovječe, ne misliš valjda da bi ja imao nešto s njima dvima? Pa tako mi je to izgledalo. E, pa ne, pa Sanja, ja volim samo tebe. Ma ne voliš. Ajde, dokaži. Hoćeš? Dokaži. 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 Čekaj, zatvori oči. Neću. Zatvori oči. Nemoj viriti. Neću. Čekaj. Virim. Nemoj. Momci, jel vi uopće znate ko je taj Boža Frka? Ja znam, pa to je poznati biznismen. Je, biznismen, je. Samo njegov biznis se zove reketarenje. A, pa kaj, on je tenisač. Daj, Jura, znaš kaj, daj nemoj lupetat. Kaj bi lupetat, kaj? Božo Frka je sitni diler, ucjenjivač i prevarant. Od njega Murija bježi kad ga vidi. Teško da ćemo mi njemu staviti soli na rep. Pa krasno, mislim, danas nam je još samo jedan takav treba. Evo me, dečke, ja sam svoj problem rešil. Jeli, a kako? Našel sam lovu za dug. Kakav dug? Dečki, pogledajte, siguran sam da ovakvu hrpu love nikad niste videli. A ti kao jesi, a? Da, nego? I koja lova? Odakle ti to, koma?
a od jednog finog, uglađenog gospodina. Šta je fin i uglađeni gospodin umro, a ti mu maznuo lovu, a? Ama jok, našao sam njegov broj, nazvao sam ga i to je to. A gdje si našao broj? Na banderi. Na banderi? Pa hajvan, jedan ti si uzeo, znači, lovu od kamatara, a? Nemoj gospodina Božo nazivat kamatarom! Čekaj, a da se taj gospodin Božo ne preziva slučajno Frka? Kak znaš? Koma, ubiću te matere mi. A ja, mogao bi onda ti vratiti dug gospodinu Boži. Andrej. Daj, mogu otvoriti oči, Andrej. Čekaj. Okay. Evo ga, možeš. Mogu. Možeš. O, Andrej. Isto je super, zar ne, ja? Ček, ti si ispišu moj ime po zidu. Da, šta mi sviđa? Ja ne bih to predivno. To je nešto najljepše što je neko ikad napravio za mene. To je toliko, toliko super. Da, evo! Prosti, tebi se možda ovo sviđa, ali mom gazi se ne sviđa kad mu neko piša po skladištu. Prosti, ko ste vi? Nije važno ko sam ja. Važno ko je moj gazda. Idemo! Ali što, gospodine... Pa, da si odmah uzeo tu lovu i vratio i Frki. Je? A zakaj? Zato jer ćeš imat sa mnom Frku. Čovječe, kad bom onda platil dug? Pa bolje ti je da odmah platiš provod, čovječe. Znaš ti koliko ćeš ti njemu vratiti, a? Koliko? 400.000, taman duplo. Ma, ali grofe, ja, ako ne platim kaznu, moram u zatvor. Pa tako ćeš se spasit, hajvane jedan. Koma, čovječe. Znate kaj, ja idem na sud. Koma? Ko? A koji hajvan, jeste vidjeli vi ovo, a? Gle, grof, ali ne kužim, zabi si, zake bi on trebal platit? A? Ma to ti samo zna, dragi bog i niko više. Nego, grof, a buš ti nama dvojci pomogli da ovo riješimo sa Frkom, ha? E. Pa nisam siguran, probat ću nešto, evo, nazvaću, ali... Dakle, ti si taj koji mi je zapišao skladište, jel? Pa, da, ne znam, valjda. Pa znaš šta se dogodilo zadnjem koji je to napravio? Pa možda si ga... Ajmo reći da ima kateter. Kateter? Što je to kateter? Ljubav, to ti ona cijev, naš ono kad ti stave ono mokraću. Joj, žao mi je, stvarno mi je žao. Gotovo, kasno. Ma znate šta, ne možete vi ovako s nama razgovarati, pogotovo ne sa mnom. A zašto ne mogu? Zato jer ja studiram pravo, u stvari ja već čak i stažiram, dobro imam još par ispita, nije važno. Uglavnom, ja ću jednog dana biti sutkinja, u stvari ja ću biti državna odvjetnica, pa ću tako govna ko što ste vi stavljati za zatvor. Pa sad ti samo cijena porasla. Pa cijena? Pa cijena otkupnine. Otkupnina! Pa neće ti valjda tražiti za nas otkupninu. Ne, tražit ću otkupninu za Kremenka. Onda ću tražit za vas. Mislim, od koga? Od tvog tata. Pa ono je najveći jado na svijetu, on nema kune. Ništa nema. Nema. Hak nema love, onda mu ne treba ni kćerkica. Aha, okej, prijatelju, hvala ti. I čujemo se, ajde, bog. E, dečki, imamo sreće. Kaj zbilja, ha? Zemo mi javlja da upravo Murija steže obruč oko Frke. Hajde, hvala ti, evo, bar jedna dobra vijest danas. A akcija se zove Maestral. Masu. Čekaj, čini mi se da je poruka došla. Daj, evo, kovertice. Me zanima kome se to sjetil. Ako hoćeš svoju kćer i njezinog popišanca žive, donesi 200.000 kuna u park iza zgrade na klupu. Božo Frka. Đubre pokovane. Pa kaj on otel našu sanjicu, pa... Fedo, pa otkud tebi tolika lova, ha? Koma! Brzo, da. Brzo! Sliži, hajvane, hajde! Joj, gledaj kak mi lijepo stoje, ha? Krasno. Sad mi je malo žao Sanje. Zakaj? A pretjerala sam s Andrejem. Ma daj, molim te, sve je bilo tak bezazleno. Ja ne znam baš, danas ti nisi prekinula. Cure! Sanja je oteta. Ma nije oteta, otišla u šetnicu s Andrejem. Ne zezam se, Ferdo je dobio poruku od otmičara.
Jadni oni. Sad mi je još više bed. Koma! Čekaj, jesi podorel? Daj mi to! Ma jesi podorel, kako bom platil kaznu na sudu? Koma, gledaj, uopće sad nije bitna tvoja kazna, stari moj. Moja Sanjica i Andrej su u koferu. Mislim, ovo hoću reći, oteti su, daj. Oteti? Isu sad, Bože, ko ih je oteo? Koma, otmičar. Oteo je onaj tvoj, Božo, frka, eto ko. Božo, frka, ba daj, nemoj, onaj fin je uglađeni, gospod. Eto, vidiš kako je fin, vidiš. Daj mene. Ej, dječki, za Boga milja, čekajte mene. Sve sam zaškurila, sve sam zatvorila prozore, sve. Ali ja ne kužim, ako su Andra i Sanja oteti, zakaj se mi moramo skrivat tu u dućanu? Ne, Ferdo je rekao da se zatvorimo i čekamo. Ak je on rekao? Dobro, samo je htio da se ne izlažemo nepotrebnom riziku. Je, triba, znate kakav je onaj frk, ovako visok i jak. Ovako ima glas hrapavi sve. Anđo, halo? Kad dođete do kupice, spustite kofer dolje i bez razmišljanja podušte dalje. U redu, druže, bo, gospodine inspektore. Ne smijete se izlagati neposrednom riziku. Kad otmičari dođu po novac, mi ćemo ih zaskočiti. E, Ferdo! Hoćeš da idem ja? Ne treba, Jura, nema frke, idem ja sam. Ali Jura, ak se meni kaj dogodi, kužiš, znaj da sam te jako, jako volio. Nemam to govori, znaš da si mi draži od janjetine. Ajde, dosta ti gej spika, počin jakav si jako. Stari! Policija! Ustat će on! Drži ga! Dobro. Kovac, presti! Ubišu ga! A sada nas vodi kod šefa. Koma, hajvan, da ću vam. Češ da te upamti, ja? Ušut! Sad ti je? Pa ću upliti. Jeste kupio lov? Jesu. Je super, možu mi sad ići. Naravno da ne možete. Ne. Vidjeli ste nam lica, moramo vas ukloniti. Nećeš ti više nikoga upaljati, frka. Daj sad ovaj. Ostavi to. Otvor ti je uzaludan. Sanja. Ruke ispred sebe. Tata, kako si skupio lovu? Pa, to je duga priča. On ti pričao posle na kavi. Tako, vidiš, tako. Gdje staš? Ajde. Mrš! Ej, tata. Ovdje je zlato, daj, pa nešte, sve u redu. Nije potrebno, mali, nije. Dobro, okej, ajde dalje. Koma čovječe. A ko bu meni platilo ovu kaznu na sudu? Daj da vidim to. Kaj? Koma, ti stvarno idiot, majke. A kaj pa kaj sad? Pa tu piše 2000 kuna. Gdje? Isuse, pa onda sam ja jednu nulu vidjel preveć. I ti mene peglaš zbog 2000 kuna. A kaj bu, što više star sam, naučale sam zgubil, tako. Izgubit ćeš ti jedno oko, majke. Hej, dečki, ajmo na pivu, Ferdo časti, kojiš? Ajde. I ovo ćeš mi vratit, dođeš mi, odbit ću ti 4 plaće. A zakaj 4? Fino, duplo, s kamata. Koma čovječ.